Najbolje knjige, najbolji prijatelji, tako kažu. Eurobook je ove godine obeležava 30 godina rada. Tim povodom ovoga jutra sa nama Milica Aščerić, dobro sam mu rekla, PR izdavačke kuće Eurobooka. Milice, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla. 30 godina uspešnog rada, puno onih koji znaju šta je dobra knjiga i čitaju dobre knjige i dođu direktno kod vas. Upravo tako. To je negde i povod da mi napravimo ovu lepu saradnju i kroz jutarnji program obradujemo naše verne čitaoce, vaše gledaoce, nekim od naših najnovijih izdanja. Koje su to izdanje? I pripremila sam najnoviji roman, samo Majka psihotriler. 3777-8255, broj telefona koji ćete pozvati i dobiti neku od ovih knjiga. Ovo je dakle najnoviji. Znači pre nedelju i po dana je izašao, ono Vrući štamparije. Također je sladoled za doručak, ovo jutro za sladice jednim sladoledom za doručak. Knjiga, ja bih rekla da je to vodič za pronalaženje sreće i autorka kroz neke zanimljive primere na jedan veoma interesantan način. Evo kaže, to što ste odrasla, odgovorna i razborita osoba, ne znači da su dani kada poželite da navučete prekrivač preko glave i nekako, bilo kako, utišite i okrepite sebe zauvek ostali iza vas. To što se odrasla i odgovorna probudite osoba. Dakle, nosite iskreno pidžamu i volite sladoled za doručak. Tako je, tako je. Znači da probudimo to dete u sebi, iskrenu dušu i da uživamo u sreći koju nam svako od nas nosi u sebi, da se ne ukalupimo u ove standarde savremenog života. I odlična je ova poruka, pronađite dete u sebi kako biste pojednostavili i olakšali život u svetu odraslih ljudi. Da, i svakog dana pronalazili neka nova čuda. Vabi sabi. Vabi sabi, japanska mudrost savršeno nesavršenog života. To je jedan koncept života. Tako je. Možeš, Kaća, kad ti krenula na čitav što čitaj, da ne upadamo jedno drugoj. Evo, slušam te, Milice, molim te. Čekaj, čitaj je preko televizije, se narod ne napreže da čita. Tako je, pročitaj se. Da se ne muče mnogo. Ti si glumica, čitaj to. Pa ja tako je. Kaže, sagledavanje sveta i života nadahnuto vekovnom japanskom mudrošću. Mi se lečimo raznim japanskim metodama. Kažu da oni imaju to najneinvazivnije metode izlečenja duše i tela. A ova knjiga je zapravo jedna od... Tako je, priručnik. Priručnika, da. Vođeni njihovim mudrim principima života, možemo da kreiramo i negde da osmislimo naš život i da poboljšamo, da se približimo prirodi, da prihvatimo sebe sa svim nedostacima i manama. Uz Vabi Sabi koncept definitivno ćemo uspeti u tome. Se danas čitaju ovakve knjige, ti upravo ti priručnici za osmišljavljanje sobstvenog života, Feng Shui jedno vreme je bio jako popularan. Tako je, ove knjige su sada trenutno trend u svetu. I mi pratimo sve svetske trendove, tako da pokušamo našim trudimo se zapravo da našim čitaocima koji nam ukazuju poverenje iz godine u godinu i sve su brojni, da im uvek obezbedimo ono što je aktuelno u inostranstvu, da prosto imaju uvid šta je to što autori žele da prezentuju i kakav koncept života da nametnu savremenom čoveku. U poslednje vreme se trudimo da se spojimo i sa prirodom i da se nekako... Sve više treniramo jogu, upravo to, ritual ispijanja čaja, zen faza i tako dalje. Pa jeste, znači, bežimo, moramo da se usporimo. To je nešto na čemu moramo da radimo sad svi zajedno. Znači, da se usporimo, da se vratimo u prirodi, da prepoznamo suštinu, svako ima svoju suštinu postojanja, da se negdje vratimo tom unutrašnjem miru i da spoznamo našu sreću koja nije oko nas, nego upravo u nama. Upravo u nama. I kad kažemo da usporimo, da posvetimo vreme kako sebi, tako porodici, tako i deci. I onda naravno imamo upravo, za toku su i tri medveda, Čudesan svet bajki. I vrlo često se dogodi da roditelji kada ponovo podetinje i kada dođu da čitaju ove bajke, vide da je to negde zapravo život. Pa jeste. Uvijek se vraćamo tim bajkama. Znači, one su bile popularne kada smo mi bili deca, čitali su ih naše mame i bake, sada ja čitam moje deci i nadam se da će oni nastaviti tu lepu tradiciju čitanja bajki. Konkretno ovu knjigu Za toku sa i tri medveda ove godine smo početkom aprila premijerno prezentovali na 56. Međunarodnom sajmu knjiga za decu u Bolonji. I to je prva knjiga iz edicije Čudesan svet bajki. U planu su i neka naredna izdanja koje ćemo vjerojatno pripremiti za ovogodišnji Beogradski sajam knjiga u Beogradu. Kupuju li roditelji deci knjige?
Pa kupuju. Najviše. Standard? Na decu se ne štedi. I to je negde i naš fokus. Mi smo se fokusirali na ta dečija izdanja i mislim da smo tu zaista među najboljim izdavačima u Srbiji i definitivno vodimo računa šta želimo da prezentujemo i na koji način želimo da edukujemo naše najmlađe čitaoce. Kažu da ne postoji ni jedan lepši poklon za rođendan nego kupiti knjigu. Nekako to je najsigurniji, nije malo, nije veliko i da ih ima koliko god, nikad nije dosta knjiga. Naravno, ja se sećam kad sam ja bila mala, kad sam dobila prvi komplet, to su neke male 6 knjižica u nekoj kutiji, da to je bila radost, sreća. Sad nisam sigurna koliko se ova deca raduju kad dobiju knjigu na poklon. Sigurna sam da se raduju. Ja se nadam, znači evo ja gledam kroz moju decu kako oni reaguju, pa i nisu nešto oduševljeni, ali trudim se da im nametnem. Ali tu su roditelji da stvore upravo te navike. Milice, hvala puno. Hvala puno, dakle 377-8255, pozovite za knjige.